znam, vidiš, samo ej. Ma možeš da mi popušiš kurac, majmune. A duvaj mi ga, pederu, je. Dobro, sad ću dignem igra te bane. ID! Ne dam ti ID. ID! Dam ti kitu! 1, 2, 3. Dobro, sad ću dignem igra te bane. Ajmo, ajmo. Možemo da mi ti zamislim, bre, šta imaš od čitava, pelaj? Banujte me, razlog, ej me. I onda kad neko priča, ti mu podaš u reći, to krajnje nekulturno. Pa jeste krajne, sram da te bude. Jebo vas, Tito, unmutajte me danas, jebem, vam, igru vam jebe. Zatvarate me bez razloga, hey, jao. Cr. Zdravko. Alo. Zdravko. Pirac. Ko je bre pire, jebe me, aj ti sve ti jebe. Mrko pire. Izdovanje posavine. Više šita meč. Ko bre, imam aim bot, imam speed hack, imam još neka srane, nemam pojma. Ajdi. E, nemo ti kažem, to je poverljivo. Dobro, sad ću dignem igra da te banim. Ajde. Evo, muvaću te da te oteram u tri spičke materi. Ma mrš tamo, pederu jedan, jebe me, ajte u dupe. Ma možeš da mi popušiš kurac, majmune? Možeš ti meni da mi ga poduvaš, majmune. Majmunčina, brate, retardiraš. Majmune. Nemo da ga omeš majmuna tu. Pa tako ću ti jebat majku, sine. Ne ga ome bre majmuna bre. Pa krst mi ovoga ću malo da zadavim. Ajde, evo odmah. Možemo da mi ti zamislim bre, šta imaš od čitava, pevaj. Evo da ti pevam, duvaj miga ti. Majmunčina brate, retardira. Pa rekao da pevam, jebe me ove te u dupe. Majmune jedan. Mraz, jel ti ovdje razumeš mene srpski, ovo ti što pucaš, ovo ne možeš da pucaš normalno. Ko bre? Ma ti nijedan metak nisi omašio, druže. Kome ti to meni? Ti za mene imaš cheat, druže. Ja nemam, brate, veruj ti meni. Aj ti pošto si pametan gore na informativni razgovor.